Na osnovu odredbi Zakona o lokalnoj samoupravi, odluke o raspuštanju Skupštine i odluke Vlade Srbije o uspostavljanju privremenog organa i poslovnika, predsedavajući ovog tela sazvao je konstitutivnu sednicu Gradske skupštine grada Pirota za 7. februar. Prvo će se razmatrati izveštaj izborne komisije grada Pirota o izborima koji su sprovedeni 17. decembra 2023. godine. Nakon toga će uslediti izbor verifikacionog odbora, onda izveštaj verifikacionog odbora. Posle toga će se verifikovati mandati novim, odnosno potvrditi mandati novim odbornicima. Onda će uslediti izbor predsednika Skupštine, izbor zamenika predsednika Skupštine i postavljanje sekretara Skupštine. I verovatno će poslednja tačka na dnevnom redu biti imenovanje i razrešenje. Izbor izvršnih organa je isključivo u nadležnosti skupštinske većine. Na pitanje da li očekuje da odbornici opozicije prisustvuju u sednici, Colić kaže da je to isključivo njihova odluka i da se razgovaralo sa svima, osim sa jednom političkom grupacijom. Pa svrha izbora jeste potvrđivanje mandata i rad odbornika, jel tako, u svrhu napretka i života ovog grada. Mislim da su se oni zato i kandidovali. Bilo bi čudno da ne prisustvuju toj sednici i ostalim sednicama. Međutim, niko ne može njih da natera da oni budu prisutni. To je, sa druge strane, u domenu njihove odluke. Ne ulazimo s njim u bilo kakav razgovor i bilo kakav dogovor. Sa ostalima se razgovaralo. Rezultat tih razgovora ćete videti uskoro. Mogu samo za sada reći da su razgovori protekli u veoma korektnom i konstruktivnom tonu. Posle konstitutivne biće održana i sednica najverovatnije početkom marta na kojoj će odbornici doneti odluku o rebalansu budžeta, dodaje Colić. Popularni rebalans, to će se sigurno desiti. Da li će se desiti krajem februara ili početkom ili sredinom marta, to je opet odluka neke većine koja je stvorena i koja će se uspostaviti na ovoj sednici, ali kažem da idemo korak po korak, definitivno će biti potrebno da se donese odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu kako bi grad mogao da nastavi normalno da funkcioniše. Srpska napredna stranka u lokalnom parlamentu ima apsolutnu većinu i 29 odbornika. Pirot protiv nasilja 20, Socijalistička partija Srbije 5 i Koalicija POKS zavetnici 2 odbornika. Konstitutivna sednica počinje u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot.